Pa svima ljudi, dobrodošli na ovaj klip i danas ćemo da igramo Skyhouse. Samo da ga naciram, desi. Skyhouse. Sličica! Okej, to je dobro. Ajmo ljudi sad, idemo. Šta ću danas da radimo, nemam pojma, jedno nešto glupo, veze. Evo ćemo... Inače skupio sam puno drva za ovaj friend, ali ja sam malo pretjerao, ali dobro. Okej ljudi, kao što vidite, bez vas sam napravio ove djevolijel. To bi trebalo popraviti, pošto je to pokolo creepers. Sad, creeper. Tako da, tako još ima sunca. Ovako da... Mislim da ide tako što postavlja dobro. Ali je dobro u stvari. No da mislite da nije dobro. Mislili sam da jesam i ja rekao da nije dobro. Dobro. Pardon. Okej. Hop. Ovamo. Imam ja već ovdje neko. Ja nisam vidio, ali... Okej, ovaj sad ćemo, ajde potrošimo na ovo, ne pali. Ajde, ovdje ne treba. Okej, ne treba. Stvarno, okej, pa nam sve gotovo, jednako smo ovo, hop, možda tako, šuda ne, hop, dobro, okej. Ne šta ćemo u ovoj epizodi, ja napravimo sheep, napravi carrot nam treba, ali to nam treba od zombija. Tako da još to nismo dobili, imamo lapis, imamo svašta. Inače ljudi, 11 diamond da imamo, možemo i da potrošimo, ne znam zašto će mi trebati enchantani, ajde i to. Ali treba mi prvo pickaxe da napravimo, napravit ćemo pickaxe jedan, pickahe i trebit će mi par stikova, trebit će mi dva. Evo ovaj, ovo. Ok, idem po ovom. Sada. Ovo još napravimo. Ovako. I diamond pickaxe. Znači ljudi, da vidimo sa achievements. Ok. Getting wood. Attack of tree until a block of wood pops out. Paint mark. To svoje da uradi. Aha, ja mislim da treba da craftamo ovaj planks, plankove. Okej. Jedan ovdje. Okej, ovdje ne treba baš da se rade, ali ako izveze, pošto kao što ne baš ono šta da radim. Tako je, eto, mogu da se stavim. Uću ovo, ne znam šta ću tu tako. Tako. Jo ljudi. Šujem, ender. Oh! Oli puku. Ne baš... Ures kako da ih ubim sad.
puca. Dobro. Hop, hop. Hop, hop. Pa, ja nisam. Dobro, treba ću string. Hop, hop, hop. Znači, ubio sam ih. Sada, čekat ćemo noć. Je rizično, ali želim taj carrot da dobijem. Tako da volim što da dobijem. Već da sačekamo mi noć. Ok, ljudi, kao što vidite, dan, bože, noć je ili pada noć ili je noć. Ok, pripremamo se za zombije. Da, čekaj, ovdje, ok. Ok. Ovo to da popravim, onda tu onaj redstone idem popnu. Bam, hvala puno. Dobro sreće pa je tu ovo. Pa divno. Ja, bože. A mamicu mi se pucaju. A da, jebem ti skeletona. Op, aha. Ipak, loš. Misija propala. Beži. Ne. Dobro, ček malo smirim. Jo, pickaxe. Ja, fuck, nešto mi. Jebem ti sranje. Jebem ti govnare, ti jebem ove... što mrzim kripa, što ih ne izbaci iz ove verzije? Da bog da su ih izbaci. O, pičku materinu. Samo pucu ko pičke materinu. Ja sad ne... O, dobro. Šta pravimo novi? Ija. Ko je onaj skill?
Ne, Endermana da gledamo, ne. Slovus. Nije to valjda taj njegov skeleton i taj Slovus. A još i da je vrta. Što da bi bio onaj? Jesu, Slovus. 11. Dobro. Endermana. To. Umro. Awesome experience. Ljudi, ovo je bilo pre napeto. Ali dobro, uspeli smo da se izvučemo iz onog hausa. To je dobro, ajmo sad Endermana da ubijemo. Jede to loše. Dobro, uf, ne ti. Ajde, pojavite se nas. Endermane, dugo sam te pitao. Me voliš? Ne! Evo šta. Bojači, a? Ljuti. Ali ipak me ti je žao što si dobio. Boli me kurac ipak za tebe. Ajmo dalje. Šta? Da rastite to malo, bre. Dobro. To. Ja da padnem. Dobro je. Ja! Sneg! Sneg, ljudi! Ja se čudim šta je sad ovo? Mislio... Sneg, jebote! Dobre! Ovo će biti dobro, ovo će... Čekaj. Daj mi oko 2 cobblestona. A onda ćemo... pik. To je dobro, Sneg. Okej. Ljudi, ajmo napravimo. To je dobro. Lopaticu i da pokupimo taj sav sneg gdje možemo da ih gađamo. Ajde. Gledaj ovo. Kako cool ovo. A gledaj ovako, kada gledamo tamo. Gledaj tako sve. Da nas ne pada. Gledaj fora, kao da imam sneg na kosu i na glavu. Gledaj fora sneg. Ali napokon sneg, gdje to pokupno sve? Stavimo ovi creeperi. Mrš! Uff. Majke ti tvoje. Tamo on 2 kobusa. A daj bre! Evo pada noć. Ovo je dan i sad ćemo vidjeti. Brate, tamo može biti još gore. Ajde, evo vas. Kao takanite se. Uhu, sam ga dobio. To je dobro bilo i sad. Imam 4 komada.
Je, brate, snijeg, to je dobro. A znao sam da može jedan put da padne snijeg. U Sky House. Ok. Mislim, kao Skyblock, ali Sky House. Dobro. Ajmo se ovo ostaviti mjesto. Ovako. Osjećamo samo 2 šteka. Svog slučajno. Šta znaš? Šta znam, mislim. Svak slučaj. Eto. Ta, ona zemlja. Evo. Te jedna svemica. Treba ti. Ćemo ovako. Tako. A za ovo pokupimo. Hvala. Okej, police i pink. Ljudi, ako imamo pinki, mogu je napravimo Sneška Belića. Da. Tak. Ajde. Ekstra, ovo mi se presviđa. Mnogo mi sviđa. Ljudi, ja mislim da treba to negdje završiti pojeti. Ovo je nešto malo dosadno. Mislim, baš imam ni ja nešto s njim pojeti. Meni je bilo dosadno. Ne znam, ovo se baš sviđa. Ajde mi. Budvalje. Neću njih da muču. Tako da ljudi, šta da vam kažem? Ja, ovo može se zavaditi. A dobro, tu je bakr. Kako ja vidim. Ovo treba da izraste. Ovo treba da raste. No. Ali jedva čak sada se smirio sneg zato što treba da mi rastu. Kao što vidite tamo. Treba da mi rastu hašti i tako dalje. Ljudi, u sljedećoj epizodi ćemo zajedno da radimo farmu. Ali ja ću samo skupim ovaj cobblestone ili generator cobblestone i sve još tamo da proširim. Čekaj, imamo još nešto. Da, spawn pig. Ali kako da ispawnamo ako nemamo tušnog repu? I ljudi, potrudit ću se nekako da skupim tušnog repu. Ali to ću isto uraditi bez vas. Mislim, bez vas ono da ne snimam. A onda kad je to uradim i kad napravim farmu. Ali, onu farmu ću da proširim još. Nije mi uopšte to dovoljno. Jer slabo raste. Jako malo se dobije i tako dalje. Tako ću ja to još da proširim. Evo tu 2, 3, 5. Idete to za ovaj klip ako se ostvače i subscribe da mi se vidimo u sljedeći klip. Je veliki pozdrav.